Poštar. Šta hoćeš? Da pregledaš poštu. Ulazi. Izručuj. Samo 2 pisma, ali oba iz inostranstva. Jeli? Ovo namirisano je za Nataliju, od njenog Italijana. Opet piši. Samo neka piši. Neće ga ona čitati, ni videti, ni slovca. A nemoj tako, sestra ti je. Jeli, sestra. Sestra. Otkako je rodila ono talijansko kopile, za mene je mrtva. Ovo je iz Amerike avionom. Tvoj brat piše tvom ocu. Ne piše mome ocu, nego njegovom ocu! Razumeš? Nemam ja ni sestre, ni brata, ni oca! Ja sam s njima raščistio!